Zamislite da jednim klikom proverite da li je fotografija autentična. Zamislite da selfijem proverite da li neko tokom pandemije krši izolaciju. Zamislite da i u Srbiji putem aplikacije na telefonu kupujete i plaćate na jedan klik. Tvorac svih ovih izuma koji se iz Velike Britanije vratio u Srbiju je i moj današnji gost Sava Živanović, osnivač IT kompanije Tehnološko partnerstvo. Dobro jutro. Dobro jutro. Hoćete li odmah, evo, celo jutro najavljujem vaše gostovanje i pričamo o aplikaciji, odnosno najavljujemo tu aplikaciju Snapi. Kakva je to aplikacija, kako funkcioniše i po čemu se razlikuje od drugih sličnih, odnosno kojima se vrši kupovina? Snapi je, možemo kažem, univerzalna aplikacija za kupovinu. U čemu je razlika? Razlika je u tome što umjesto samo, kad vidite QR kod, samo da platite, kod nas se vrši ono što bi se reklo 3-1. Proverava se stanje kod trgovca, vrši se rezervacija i plaćanje. Kako mislite proverava se stanje kod trgovca? Jednostavno, u tom trenutku vi možete da proverite, možete da kupite, da rezervišete hotel. Aha. Možete da rezervišete sobu u hotelu, možete da pošaljete broj svojih cipala jednim klikom, da kupite odmah, da vidite na stanju šta ima. Možete, znači, apsolutno, ono što se dešava, vi uspostavljate kontakt sa prodavcem, prodavac vama potvrđuje da ta roba postoji, vi šaljete nalog za plaćanje, istovremeno svoje podatke, ti podaci se čuvaju na našim serverima. Mi smo jedino srpsko preduzeće koje je sa sobstvenom tehnologijom prošlo PCI DSS certifikaciju. To je vrlo ozbiljna certifikacija za čuvanje podataka o korisnicima kreditnih kartica. To sam htjela da vas pitam, kakva je bezbednost podataka? Plašimo se, pogotovo kada kupujemo online, sada sve više od kako je počela pandemija, gde će završiti naši podaci, kako vi to čuvate? Mi ih čuvamo na našim serverima i možda se desi, ja stvarno ovo ne mogu da tvrdim, možda smo mi jedino preduzeće u Srbiji koji ima sobstvene servere u Srbiji koji su sertifikovani po PCI DSS certifikaciji, a to je certifikacija koju traži recimo American Express, Mastercard, Visa i ostali velike, ogromne firme. Niste samo u tome prvi, ali pričat ćemo u nastavku razgovora. Za ovu aplikaciju vlada i veliko interesovanje u Evropskoj uniji. Je li to istina? Trenutno, da. Trenutno mi ulazimo sa prvim ulagačima koji je iz Danske, tako gledamo da proširimo broj ulagača koji će nam otvore vrata na nekim drugim mestima. Razlog je vrlo jednostavan. Vi držite papir u ruci. Dobro. Katalog, bilo šta. Ali biste volili da možete da naručite odmah sa tog papira i da vam bude isporučeno kući? Bih. To je ono što mi nudi. To bi mi bilo i lakše možda. Tačno. To je ono što mi nudimo. Ali kako, šta? Evo, ja sad gledam, sviđa mi se... Sviđa vam se to, imate sliku, opis, Snapi QR kod. Kako, prinesem telefon? Slikate. Slikam samo. Jeste, samo slikate, otvori vam se svi podaci. Ma nemoguće. Tako je. Možemo vam demonstriramo ako želite. Sljedeće nedelje možemo vam demonstriramo ovo na televiziji kako to radi. Pa možemo. Možemo i da pošaljemo našu reporterku pa da vidimo kako na licu mesto funkcionira. Znači, ja vidim, na primer, fen. Tačno. Sviđa mi se. Uzmem, otvorim tu aplikaciju na telefonu, prinesem fotografiju. Ne morate ni aplikaciju da otvorite, samo foto... Samo fotografišem. Samo otvorite s fotografije, pokreće se sve ostalo. Prvi put treba da unesete svoje podatke, ti podaci se čuvaju na siguran način kod nas. U tom trenutku... Samo prvi put unosite. Samo prvi put. U tom trenutku se jednostavno, mi preuzimamo posle celokupnu komunikaciju sa trgovcem, sa bankama, sa plaćanjem i vi jednostavno dobijate proizvod kod sebe kući. Daću vam drugi primjer. Idete u prodavnicu, malu prodavnicu, možda kažeš corner shop. Kupite ono što vam treba. Ako nešto nedostaje, slikate QR kod i stigne vam kući. Ono što vam treba. Svaka prodavnica može da proširi svoj opseg, šta može da prode. Može, recimo, ono što mi trenutno smatramo, mislim da bi bilo to idealno, za dopune za telefone. Kako dopunjavate telefone? Pa nisam davno, ali kad sam ja poslednji put dopunjavala telefon, nešto sam ogrebeš, pa ukucaš, pa ne znam. Pa ima nešto, negde mora se ide. Ne znam sam kako funkcioniš, imam račun, ali da. Imam, da, na ovaj način, ja sam malo prevarao, na ovaj način samo
prislonimo, jel? Slikati i to je to. A kažite mi, da li je i vas pandemija inspirisala za ovako nešto? Dobro, ili je taj virtuelni svet od uvek bio nešto što vas inspiriš? Ali koliko je pandemija i na vas, IT stručnjake, softveraše, uticala? A utiče jako puno. Pošto trenutno dolazi do strahovite promene načina života. Znači, pre ove pandemije dolazilo do centralizacije. Očigledno, svi su jurili velike centre, ovo je očigledno uticalo da dolazi do decentralizacije, kao što držimo između nas nekde oko 2,5 do 3 metara fizičke distance, ne bih rekao socijalne. Tako da utiče na sve. Trenutno možemo da kažemo da se menja svet, a kako se menja IT, možemo kažemo industrije, ipak posjeća na svetu i orijentisan prema tome što se dešava u svetu. Ako se menja svet, mora se menja IT industrija. I IT industriji svi mi se menjamo. Tačno. I ovo je u stvari naš neki odgovor na pojednostavljenje kupovine preko interneta. Zašto? Zato što neki naš zaključak, pošto mi koristimo, mi smo, kad smo živjeli u Velikoj Britaniji, isto tako puno smo koristili internet, neki zaključak je da internet jeste da olakšava, ali i uzima jako puno vremena. A delo je kao da ti skrati vreme. Jeste. I ovo je u stvari način, ajde da skratimo. Rekao sam da vi ste dali jedan primjer. Online takođe. Možda recimo na vrlo jednostavan način kad imate online, hoćete kupiti nešto, kupujete sa ekrana, sa papira. I na ovaj način ono što mi radimo u stvari izuzetno olakšavamo život ne samo građanima, jednog grupe građana, nego i onim građanima koji na bilo koji način ne mogu tek tako lako da radi, da naručuje online. Takođe, vi imate aplikaciju i to je negde prvi softver iz Srbije koji je implementiran u najmnogoljudnijoj zemlji Indiji. A reč je o toj nekoj medicinskoj aplikaciji. O čemu se radi? To je celokupan jedan sistem za telemedicinu. Dobro. Gde mi radimo sa našim partnerima u Indiji. Dobro. Na tome da pravimo centre, pametne centre, koje vrši određene usluge za korisnike, tako i mi povezujemo lekare, pacijente i pametne centre u jednu veliku grupu. I trenutno treba da je otvoreno... Ali sa kojim ciljem? Kako funkcionišeš? Sa ciljem, pošto u Indiji ima negde, jedan lekar je negde na oko 10.000 stanovnika, cilj je u stvari da se medicinske usluge približe najnižem sloju građana u Indiji. I na ovaj način mi u stvari omogućavamo da dolazi do brže trijaže ljudi koji ponekad nikad nisu imali pristup lekarima. Preko aplikacije? Ne samo preko aplikacije, nego i preko tih pametnih centara. Mi u stvari povezujemo digitalan svet i pravi svet. Kao i Snapi. Snapi povezuje digitalni svet i olakšava da se preko pravog sveta, znači preko papira, vi naručite nešto što vam treba. Papir, idete po ulici, vidite u izlogu nešto, slikate i naručite. I tokom pandemije napravili ste aplikaciju Stay Home koja omogućava kontrolu osoba koje su u samoizolaciji. Tačno i to. Koliko je ljudi instaliralo ovu aplikaciju? To ne možemo mi da kontrolišemo, to je zato što to je nešto što mora sredi na državnom nivou, zato što mi ne smemo da kontrolišemo kretanje drugih ljudi. Ono što mi možemo samo da ponudimo, to je... Ali preko te aplikacije se detektuje da li je onaj ko treba da bude u samoizolaciji zapravo na mestu gde treba da bude. A mi to ne smemo da kontrolišemo. Dobro, jasno. To sme da kontrolišu samo nadležni organi, odnosno ono što mi, recimo, komercijalna veza će biti Locate by IP, to je da se kontrolišu gde su radnici u toku rada. Odnosno, ako nekome treba da se kontroliše gde su radnici, da li su tamo gde treba da budu, to može se iskoristiti. Ali mi, kao preduzeće, ne smemo da radimo takve stvari. Vi ste u Veliku Britaniju otišli da biste naučili kako se pravi firma. Šta to oni rade bolje od nas i kako se pravi firma? Prenesite nam šta ste naučili. Hvala vam na tom, ako vidim da ste ispitali šta sam rekao. Pa ne moram da se pripremim, a to mi je bilo zanimljivo. Upornošću. To žele svi da znaju. I zajedničkim radom. I istrajnošću, upornošću, ili tako? Da, istrajnost, upornost, zajednički rad. Pa to deluje lako. To je najteže. Dobro. Znači, morate da verujete i u trenucima kad nije lako da ćete uspeti da uradite. I to je ono što je istina. Znači, svaka svađa... Pa lako je da budeš uporan i istran kad imaš novca, neko će to da kaže. Iskreno rečeno,
To je, to je izgovor, hoću da kažem, to je za mnoge. I tako veliki izgovor, da. Zato što se, iskreno rečeno, ako je nekome cilj samo da dođe novca, ne želim da pričam o tome, ima puno načina kako do toga može se dođe. Dobro. Neke, nažalost, i vidimo svaki dan. Ako želimo da napravimo i da ostavimo nešto iza nas, bolje, da ostavimo bolji svet, onda se to radi malo drugačije. Novac je samo jedan stvar koja dolazi posle rada, uloženog rada i posle istrajnosti i tog cilja. A većina bi htela obrnuto? Većina smatra da je novac tu nešto što se izgleda... Šta, ne treba ni da komentariš. Dobro. Dobro. Šta je vaš strateški plan za 2021. godinu? Jeste postavili neke ciljeve? Jeste, 2021. i 2022. godinu. Naš strateški plan, možda neki kažu da je ambiciozan, je 2022. godine će tržište online biti veliko procenjeno na 5700 milijardi dolara. Naš cilj je, ja smatram da to je moguće da mi preuzimo oko 1% celokupnog tržišta. Zašto? Zato što, daću vam primjer, check-out. Na check-outu staje negde oko 50 do 70% svih narudžbina online. Mi preskačemo check-out. Ja smatram da mi možemo da povećamo oko 25% promet svake prodavnice online. Naš sistem može da se koristi i u fizičkim prodavnicama, tako da se izbjegnu kase. U Srbiji možemo povežemo sa fiskalnim kasama. Naše tržište nije Srbija. Mi smo ovde zato što smo patriote. Naše tržište je van Srbije. A zašto Srbija nije? Srbija je malo tržište. Mislim, Srbija je i jedno tržište, ali malo tržište. Samo zbog toga? Kako smo se prilagodili mi ovoj novoj situaciji? Koliko sam ja video, korišćenje kreditne kartice je poraslo negde oko duplo ili tri puta. Pa morali smo, nismo imali izbor. To je pa. Da. To znači da su neke stvari, zašto je PDV porastao? PDV je porastao zato što su počeli da koriste kartice. Možda i četiri puta. Nisam siguran to. I onda jednostavno kreditne kartice, u stvari po, odnosno elektronsko plaćanje, smanjuje sivu i crnu tržište. Naš sistem, ovo što smo mi pravili, mi smo krenuli u razvoju celog ovog sistema pre skoro 6 godina. I zato sad možemo tako brzo da pravimo stvari. Znači, mi smo na prvi sistem za plaćanje smo napravili pre 3 godine sa QR kodom, pa smo onda, nam je bilo rečeno da moramo ga sertifikujemo, onda smo ga sertifikovali, napravili smo sami sve to. Očigledno je prednost toga što se radi kad se vrši elektronska plaćanja, da je poreska naplata mnogo veća, da su čisti računi. A sad ovo ostalo su neke druge stvari. Šta je naš cilj? Naš cilj do kraja 2022. je da uzmemo 1% svetskog tržišta, da uđemo u prodavnice. U sledećih 3 do 6 meseci je da pokrenemo par pilota u Srbiji, Evropskoj uniji, Velikoj Britaniji, možda Americi i Indiji. To nam je cilj. Dobro, ja vam želim svu sreću. Hvala vam što ste odvojili vreme za naše gledaoce i da podelite, naravno, sa našim gledaocima i sa nama ono što radite i prosto šta nas čeka, kakva budućnost. Hvala vam. Još jednom čuli smo vaše planove.